u školsku klupu. Zvadić se desio i uče u Grandovom studiju. Novoj sezoni Zvezda Granda posebno se obradovala Viki Miljković, koja je tokom leta odmarala punim plućima. Morala sam, ali mi je odmora možda još malo falilo. Puna sam neke pozitivne, dobre energije. Uvek taj neki prvi dan i kako počinje sezona, kako počinje snimanje, mi imamo tu neki pozitivni adrenalin, napetost je tu, poželimo se jedni drugi, svi smo nekako znatiželjni da vidimo kako ćemo krenuti. Nikad se kod nas ne zna dok ne sednemo gore šta će biti, kako će biti. Sada imamo i promene u žiriju, tako da, eto, baš mi interesuje kako će se ovo izgledati. Posebno mi je drago zbog toga da je Cece. Moram da kažem da Jelena je napustila žiri. Svako ima pravo da bira razloge zašto menja posao, napušta posao, neko možda prelazi na neko bolje mesto, svako ima neku svoju matematiku. Mi smo kao ekipa funkcionisali svi jako dobro, iako je to nekada bilo vrlo i napeto i žučno i oštro i to nisu bile nameštene svađe, to je zaista bilo tako, ali mi smo stvarno imali fantastične uspehe. Tako da meni je žao bilo i kad je odlazio Šaban i kad je odlazio Lukas i evo sada kad je otišla Jelena, ali mi je utoliko još draže što tu dolazi Ceca koja je moja kuma danas. Ne trebaju njoj savjeti, dovoljno je ona jaka sama za sebe. Što mislite, će sad biti manje svađa? Hoće biti manje čarke žirije? Nisam baš sigurna. Ja nije ona baš tako, ume ona da bude oštra ako je neko potkrči. Ume da bude oštra. Kako koja sezona, sve je interesantnije, sve bolje i sve gledanija, zato što mi to neko svoje gradivo razrađujemo na neki svoj način. I za kraj, hoće li biti pobednik iz tima Viki Miljković? Trudit ću se. Ne volim unapred da obećavam, ali ću se truditi i dati sve od sebe. Hvala.